Svako ko pre 15 dana nije stigao na red, imao je novu priliku da u njega ponovo stane. Stari dvor prepoznali su kao mesto na kome njihov problem najbolje može da se čuje. Oko 100 Beograđana došlo je da priča i onome što, kako kažu, može da se reši samo dobrom voljom, ali i onome što toliko dugo traje da je postalo gotovo nemoguće. To mi je poslednja šansa. Eto, 16 godina tražim tu uslove za lokaciju. Ostaje samo još da ovako kleknemo pred njima. I mislim da se može rešiti, pošto svi tu na jednom mestu, oni koji odgovaraju za grad. Mislite da bi ovakav način komunikacije sa građanima trebalo da postane praksa? Pa, ako je iskrena komunikacija, ako ja dođem to forme radi i ti vidiš mene, ja vidim tebe, a ništa se ne dogovorimo, ništa od toga ne bude ostvoreno, onda je to, nažalost, jadno i za ljude i za vladu. Trebaju službe da rade svoj posao. U prethodnoj grupi koja je ovde razgovarala sa predsednikom privremenog organa i jedinom ministarkom u vladi, bili su i stanovnici naselja Radio Far, koji su tražili liniju javnog prevoza i umeđu vremenu dobili 613-icu. To je samo jedan od primjera kako ovi razgovori mogu da imaju rezultata i mi ćemo upravo zbog toga sa tom praksom i da nastavimo. Naš posao jeste i naša obaveza jeste da odgovaramo na potrebe građana i da im rešamo svakodnevne probleme i upravo zbog toga mi ćemo ovakve razgovore nastaviti u budućnosti. Ministarka Mihajlović kaže da uz takozvane komunalne zahteve i problem s legalizacijom prednjače pitanja građana koja se tiču električne energije i zaštite životne sredine, to jest njene oblasti, i preciznije najavljuje nastavak ovakvog odnosa s Beograđanima. Mislim da nekoliko stvari koje smo definisali i videli kao problem prošli put kada smo imali prijem građana, grad Beograd, odnosno privremeno veće, je rešilo, tako da verujem da je u buduće da je ovo jedan sjajan način i da nova vlast, beogradska nova vlast, će svakako svakog vikenda razgovarati sa građanima. A oni su imali priliku da se direktno obrate i sekretarima za urbanizam, saobraćaj, obrazovanje, dečju zaštitu, legalizaciju, javni prevoz. Nedelja je bila radni dan i za direktore više komunalnih preduzeća. Nadamo se da su zapisivali.